I gde ste nigeri zize gaming ovde, kao što možete vidjeti ljudi moji, nalazimo se u GTA 5 posle stvarno dugo vremena, imao sam problema sa kompjuterom, nisam mogao da snimam GTA 5 kako sam ja zamišljao i evo sad konačno to mogu da uradim, ali nažalost iskrslo je nešto i dobio sam ban na online-u, tako da ćemo danas igrati ovde single player, ali nadam se da će mi to biti dosta zanimljivo, pošto ćemo danas da buđemo jedan auto u pitanju ovaj Albany Roosevelt Valor, part of the Be My Valentine update. On izgleda otprilike ovako, ja sam njega već kupio, evo ga ovde i nalazimo se ovde ispred Benny Workshop, tako da ćemo ga danas buđiti. Inače instalirao sam tu neki mod kako bi mi to bilo otvičano da mogu da buđim sve i svašta. Uglavnom također pre nego što krenem, kao što možete primijetiti, koristim opet ovaj mikrofon, tako da bi zvuk trebao da bude super. I što se tiče facecama, i dalje koristim telefon koji ste imali prilike da vidite sada na unboxingu, odnosno njegovu prednju kameru, tako da bi kvalitet također treba da bude dobar, a dok ne sredimo onaj DSLR kako treba, svetlo tamo vamo. Tako da ne dužim puno, idemo ovde u radnju pa da vidimo šta će mi uspjeti da dobuđimo ovde. Trebalo bi da imamo sve i svašta da stavimo i prva stvar koju možemo da stavimo jeste sirena. E sad, šta bi tu mogli staviti? Evo, našao sam. Našao sam sirenu. Što se tiče armora, stavit ćemo odmah na 100%, mislim šta ima tu više da nameštamo. Race brakes, ok. Bumper, vidi ovaj što izgleda dobro. Samo da vidimo, ne znam koji bi, da li da uzem. Ovo mi je nekako previše mali, ne znam zašto. A ovo je nekako previše velik. Ajde, ipak ćemo uzeti ovaj Elegance, pa ćemo vidjeti kasnije kako će ispasti. Classic i opet taj Elegance. Ajde, kad smo uzeli taj prednji, uzet ćemo i zadnji. Šta je ovo? Ovo su na svetlima, ovo je kao zaštita. Ne znam da li to stavim. Nekako mi malo glupo izgleda kad stavim to. To je kao to je mreža ili šta već. Ajde, nećemo staviti za sada ništa. Ovo nam dođe šta? Ovo nam dođe kao neki ovdje sa strane na blatobranima, taj neki ukras, tako da ajde stavit ćemo to. Dalje, ovo nam je na ovim djavolima za nogu, kao taj neki djavo. Ajde stavit ćemo i to. Roll cage. Čekaj, da li je to unutra? Aha, to je ovo govance ovde napred. Ok, nema ništa, Albany, Diamond i Wing. Stavit ćemo naravno ovo sa krilcima, izgleda baš super. Ok, da vidimo. Aha, Classic i Vertical, meni se ovaj sviđa, ne znam zašto. Ne znam koji da uzim. Ajde uzit ćemo ovaj Classic. Ok, uzeli smo Classic. Ovo nam je... What? Kako izgledat? Nećemo, ovo mi se ne sviđa. Ovo mi nekako... Kao da ima 20 uspuha na sebi. Dobro, nema da ima 8. Ima 8. Uzet ćemo... Koji da uzimo? Ovo ili ovo? Single ili triple? Ajde uzet ćemo ovaj triple, nema veze. Roof. Šta mi dođe roof? Roof mu dođe... Mislim, roof bi trebalo da bude krov, ali ovdje mi to predstavlja ove kao neke šipke do ovih svetla, ne znam. Ajde stavit ćemo to kad već ima. Spoileri. Šta bi, evo to. Šta bi ovo, ne znam. Ajde stavit ćemo, pa ne znam i šta sam stavio. To je verovatno ovaj zadnji deo ovdje, ali ne znam zašto mi... Ne, sad sam izašao.
Ne znam zašto mi se, ok, vratit ćemo. To je vjerovatno ovaj točak pozadi. Stavit ćemo onaj drugi mi se više sviđao, gde ima ono preko točka onaj đavo. Samo da vidimo gde smo mi bili tu. Grill hood roof spoiler with cover. Ok, to bi trebalo da bude to, da. Ok, idemo dalje. Uzet ćemo race transmission. Ovo nam predstavlja šta? Aha, da li želimo ovde oko gume, odnosno oko zadnjih točka da stavimo ovu kao... Ne znam, meni nekako ovo gadno izgleda kad stavimo. Ne znam, ajde vidit ćemo kasnije. With cover ili ne? Pošto smo ovdje stavili with cover, ne znam da li da ovdje stavimo... Ajde, gdje ćemo staviti bez. Bez bodywork. Ovdje imamo kao neki ukras ovdje sa strane, ali tako? Da, grill ovaj sa strane ili ne. Ajde, stavit ćemo tu. Trim. To mu dođu ovdje napred, samo da vidimo. Lights, detail and horns. Light details. Ajde, stavit ćemo jedno i drugo. Ok, engine. Naravno, maksimalni level 4, number plate, plate color i ovdje mi se opet blue and white, ne znam sad kako izgleda, uglavnom sad ćemo vidjeti, ne znam zašto se to pogubi, nećemo definitivno, blue and white, yellow and black, bilo? Yellow, blue, blue and white, ostavit ćemo yellow and black, svetla. Svetla ćemo naravno staviti xenon, neonke ovdje ili reaguju ili ne reaguju, ne znam. Uglavnom za sada ih nećemo staviti, ajde vidjet ćemo kasnije koju ćemo boju, stock, light smoke, dark smoke i pure black. I to nećemo još ništa stavljati, turbo ćemo staviti, respray, wheels, samo još wheels i respray su mi ostali, wheel type. Mislim da što se tiče ovih guma ne bismo trebali da ne imamo ništa, ali da ostavimo čisto u tom old school fazonu. Šta sam htio da obojimo ovo čudo. Šta je bilo ovdje, classic, metallic, perla, metal, krom, da vidimo kako izgleda krom izgleda, aha, radi na njemu, okej, ali mi se nešto ne sviđa, metal, metallic, hajde vidimo, metallic, crvena, rozu nećemo sigurno, zelena, ovo izgleda loše. Ova plava kako se zvala? Bright blue, ok, da zapamtimo, da vidimo što ima još. Beli izgleda cool, zato što imamo te neke bele crne detalje, tako da ćemo uzeti beli. A za secondary color, to mu dođe ovaj deo ovdje, ovdje bismo trebali po meni da uzemo crni. Ili da ukombinujemo nešto sa sivima. Gunmetal. Mislim da bi trebalo nešto sa sivim da uklopimo, da imaju ti kao neki prelazi iz crno-sivo u belo. Sad ne znam da li da stavim tamnije ili svetlije. Ovo je previše tamno, da, to mi se ne sviđa. Frost white. Hajde stavit ću ovaj blue silver. I tinto ćemo staviti pure black. Vidio smo da tu nećemo stavljati. I to bi opet trebalo da bude to, ako se ja ne varam. Da vidimo mi malo na svetlo kako to izgleda, samo ćemo pre toga da
nisam htio to, htio sam da vrijeme malo vratimo unazad, kako bi to izgledalo malo lepše, samo malo, extra sunny, ok. Ovo ćemo da isključimo i to je prilike to, ono, unutra koliko sam mogao primijetiti nismo imali ništa da buđimo, što mi je malo krivo, tipa vrata, interijer i to, dok je to kod drugih auta moguće, ali moram priznati da mi ovako mi izgleda loše, mislim to je ipak taj old school auto, sviđa mi se ovaj deo od napred, ovaj, taj grill i ta hauba gore što vidi motor i ti djavoli, ne znam ni kako se zovu, uglavnom ono nije ispao loš auto, sad ćemo malo da se provozamo da vidimo, moram priznati da bez obzira što je ovaj auto star tipa 100 godina, boga mi vuče dobro, nema loš zvuk također. Sokrada, ne znam više šta bi ovdje mogli raditi, ne znam ni koliko ovo snimam, uglavnom možda sam se zeznuo što sam baš uzeo da buđim ovaj auto, ali eto on je bio najnoviji, tako da ono, želeo sam prvo njega, tako da ako imate neki predloga za neki sportski ili nešto slično tome, T20 i ovi sad neki novi što su izlazili, koji imate ono bukvalno sve živo da buđite od sedišta do vrata, do ne znam tapacirunga, ono sve se sve bukvalno slobodno napišite u komentarima pa ćemo naći jedan zanimljiv. Što se tiče ovog, on bi trebao da izgleda otprilike ovako, da mogu još više da približim, ne mogu, ovo je najbliže, eto došli smo i do ove ploče Edzi, tako da tu završamo, ništa, to bi bilo to, nadam se da ste uživali, ukoliko jeste ostavite neki like, share, comment, još jednom preporučite neki auto, mi se vidimo nekom od narednih video i do tada, adios!